Pa, nekako, čini mi se, ubice su sve bolje i bolje. Ovo je nešto što niko neće očekivati. Tako bit će ono, jao, pa šta? Pa kako? Ima nekih dobrih pucnjava, razrešenja, final obračuna i jurnjave ima dosta i to je baš, to će baš da da pečat ovoj sezoni. Sada mi je postalo krivo što mora da se raziđemo jer eto 6-7 godina i onda nekako mi, bude mi tužno. Aleksandrova priča je potpuno za sebe, on se bavi samo svojim problemima. Pokušavamo da smislimo uvek nešto novo, nešto sveže, da uvek iznenadimo publiku i mislim da ćemo ove sezone to baš uspeti.